sa planete Kryptona. Inače, došli smo evo da ulepšam. I kako ste putovali do ovde? S brzinom svetlosti. Ovde nam ne dozvoljava ovaj temperatura, inače ubrzat ćemo malo kasnije. Hajde, odušli nam se. Gde ćete, bre? Znaš kako će da vam sustižemo? Kao pšenice letimo, bre. Letimo kao pčelice! Damire, dosta, dosta, Damire, čuvaj se! Dobre, dobre! Sad na 21. km to radimo isto. Paži.